To je veliko iskušenje, znate. To je jedan ogroman put koji treba preći i put ka izlečenju, ali kažem, kroz to iskušenje treba proći. Da li ćete ići potpuno sami ili ćete se pridružiti negde ili ćete imati tu neku energiju i sinergiju svih koji su oko vas da vam pomognu, to je blagodat. Sve ostalo je, kažem, veliko iskušenje koje može da nekog najzad dovede do cilja, da se izleči, a mnoge, nažalost, i ne. Jer nama negde oko 450 žena godišnje ovu bitku izgubi od raka jajnika. Nekako ne mogu da se otmem utisku da uvek razmišljam kao o tunelu na kome jeste na kraju svetlost, ali nekako ono što mene stalno uznemirava kada se govori o bilo kom vrstu raka, ali o raku jajnika, kada uđete u tunel zbog lošeg osvetljenja ne znate kolika je razdaljina do te svetlosti, a i taj mrak vam stvara strepnju šta će to možda još da se pojavi kao prepreka ili da iskoči na tom vašem putu do izlaska. I u stvari mi stalno to unosi nemir. Ono što je dobro, što primeri i situacije kao što je Goricin slučaj ulivaju nadu da taj izlazak iz tunela postoji i da takve svi slučajevi postoje, znači izlazak i svetlost se sigurno pojavljuju. Kad me pitate šta za mene znači rak jajnika i hirurgija kojom se bavim raka jajnika, jedan izuzetan izazov, zaista najteže su u pitanju operacije kada se radi o ginekološkim operacijama i rekao bih jedan, ne samo za lekara, hirurga, nego i za pacijenta, jedan put u neizvesnost, jedan lavirint kroz koji zajedno pokušavamo da izađemo do izlaza i izlečenja. Nekad uspemo, nekad ne. Trudimo se i ja i moji pacijenti da dođemo do tog izlaza i dođemo do svetlosti, ali nekada to nije moguće i nekada to ne zavisi od nas koji lečimo, nego zavisi i od biološke prirode tumora i od mnogih okolnosti koje je za dati slučaj karakterističan. Rak jajnika za mene, a verujem negde i za moju porodicu, da je u isto vreme, ako smem tako da kažem, i došao kao blagoslov i kao kletva. Blagoslov što smo svi nakon toga progledali, a kletva, ipak je to bio jako težak period i nekako čovjek prvi put kad se razboli razmišlja o tome onda često. Nešto što se tako podmuklo, uvuklo u naš život, što je na kraju od nas napravilo jače ljude, jaču porodicu, zbližilo nas i promenilo nam na neki način pogled na život i na svet i na svakodnevne navike, kao i na, da tako kažem, uzimanje nekih stvari zdravo za gotovo. Jer posle tog celog iskustva shvatili smo da je samo jedan život i da smo mi samo jedna porodica i da treba to da negujemo i da uživamo u tome svaki dan. Možemo da kažemo jednostavno tumorske ćelije jajnika jako vole i po svom embriološkom toku su porekla toga, vole taj trbušnu šupljinu. I jednostavno se rašire. To je kao konfete bacite u trbuh i onda morate sve to, a tu su i drugi organi, jel tako, koji se zahvataju s tim i onda jednostavno morate svu tu konfeticu da je svaku da izvadite na ovaj ili onaj način da bi mogli nešto kasnije da date, jer ta grupa pacijenata uvijek zahtijeva i dodatnu terapiju. Sa mnogih aspekata i frustrirajuća dijagnostika kod nekog pacijenta, jer morate jako voditi računa šta je najbolje i to više nije daj svima sve,
nego je to priča koju morate da shvatite da jednostavno je krojenje terapije i bukvalno je personalizacija. I opet sad nova priča o personalizaciji medicine je pokrenula se od karcinoma jajnika. Kao tako. Vi ste došli u moju rodnu kuću, moje mesto Žitkovac, i ako sam ja ovde rođena, ali živim i radim u Beogradu dugi niz godina, ali za sebe volim da kažem da sam vikend gastarbajter, često dolazim ovde. Ovde su moji koreni, moje uzemljenje. Tu je moja mama, otac se upokojio upravo u jeku moje borbe sa rakom jajnika i otac je bio jako teško bolestan, umro mi je na rukama i sve su to neke dve teške paralelne priče koje su upravo pre 10 godina obeležile jedan, da kažem, težak period u mom životu i za mene i za moju majku i za širu tu porodicu, ali zato sam tu sada, prebrodila sam sve te velike prepreke i upravo ako mi je Bog podario da živim i dalje, da kroz ovo udruženje pomažem i drugima, onda je to smisao i mog života dalje, ali i smisao i cele ove priče upravo da pokažemo snagu koja proističe iz ove patnje. Jer ko se razboli od raka, zaista prolazi jako težak period i ne samo lično, nego i u širem kontekstu. Smejale smo se neki dan, kad smo se onako dogovarale i u stvari smo se setile da se mi znamo 36 godina. To uopšte nije malo. A trenutak, mislim, našeg upoznavanja je njen ulazak u studentsku sobu. Mi smo se upoznale kao slučajne cimerke u domu Patris. Kada se ona pojavljuje kao jedno malo sitno stvorenje, ona je mnogo sitnije od mene po građi, po visini, onako duge kose crne, ja rekao, ko je ova devojka? Apsolutno, na prvi pogled smo bile prilično različite, što se pokazalo kroz život da smo prosto različitih interesovanja, prosto i životnih nekih puteva, ali je posle to u stvari pokazalo koliko ta različitost i međusobno upoznavanje vodi ka ovome da se mi 36 godina družimo. Naravno, bile su različite situacije, njenog odlaska iz Beograda, njenog povratka u Beograd, te neke 90. kad nije bilo mobilnih telefona i svega ostalog, ali ono što mi u stvari govori da je to vrsta prijateljstva koja kako god se to možda u nekom trenutku manje događa u smislu druženja, kontakata, mi kad god se sretnemo i nastavimo kao da smo nastavile dalje. Mi uvek imamo teme i ta neka veza zaista iz studentskih mladalačkih dana postoji. Tako da nekako Gorica je za mene zaista deo mog života. I kao što ja pretpostavljam i nekako i ona kaže da sam ja deo njenog i to su ona neka prava prijateljstva. Naravno da se niko ne priprema za ovako tešku dijagnozu, za ovako tešku bolest. Sećam se, otišla sam na posao, sasvim običan dan, znači otišla, vratila se. Pre toga sam imala cistu na jajniku koja je konstatovana, naravno dijagnostikovana je da se i sa predlogom da se ta cista ukloni, ali kakav je život,
mene naravno ubacio u neke turbulentne vode. Nisam apsolutno pridavala puno značaju, da kažem, tome da ja odem i uradim, odnosno da je uklonim, da hiruški uklonim cistu. I tako se desilo da je cista pukla i unutra je bio rak. Hvala Bogu da je bio kapsuliran i da se to nije proširilo, da to nije metastaziralo, ali posle 2 teške operacije za jako kratko vreme, u 20 i nešto dana, i posle 6 hemoterapija, eto, Gorica je sada tu gde jeste i, kažem, nesebično deli i pomaže i drugim ženama. Uradio sam sigurno više desetina hiljada operacija za svoj radni vek do sada, ginekoloških maligniteta, a sigurno blizu 10.000 žena sam operisao od raka jajnika. I pored svega i svog tog iskustva, što sam video zaista razne slučajeve, opet u nekim situacijama ja budem iznenađen i nalaz kada se krene s operacijom i pored sofisticirane te dijagnostike i PET skenera i magnetnih rezonanci nekad nas iznenadi. Ove operacije, pomenuo sam na početku da su teške, najteže u ginekologiji, iziskuju uigrane hiruške timove, iziskuju veliko iskustvo, jer kako se uradi ta prva operacija, mnogo zavisi od toga i eto, ja volim da kažem da ta prva operacija raka jajnika nema svoj popravni ispit. Kako je uradite tada, tako će biti i pacijentu. Sećam se, nosila sam jedan crveni bademantil, pošto je to bio neki novembar 2014. godina. I negde sam, kada mi je to doktorka saopštila, verujte, mislim da su se sve slavine u organizmu odvrnule. Koliko je tečnosti tu bilo, da li je to kroz znoj, da li su to bile suze. Mislim da je onaj bademantil sam mogla da cedim rukama, da je to, da ta količina, da kažem, snage, energije i znoja izbila iz mene i prosto sam negde, naravno, saslušala sam, ali ono što sam ja tada izgovorila, da li je to bilo svesno, nesvesno, zaista ne mogu da sada kažem tačno šta se tu desilo, ali jedna rečenica koja me i dan danas prati upravo jeste bila da ću ja to pobediti. Nisam ništa znala o raku jajnika, apsolutno ništa, totalni laik, totalna nepoznanica, ni u šta ulazim, ni kakve su to borbe, ni kakve su prognoze, ni da li ću ja da živim godinu, 2, 5, tako da jednostavno jako teško, ali, kažem, moja rečenica je bila ja ću to pobediti. Ona je mene pozvala telefonom iz bolnice i samo mi je saopštila da je u bolnici, da je imala intervenciju, da je imala napad u smislu da je njoj pukla cista i da je tom prilikom utvrđeno da ima kancer, da čeka još jedna operacija. Ja znam da sam bila zatečena. Znate, kad vas neko pozove telefonom i to saopšti, ja mislim da sam bila čak i na poslu. U tom trenutku ne znate kako da reagujete. Ja mislim da je ona tešila mene, onakva kakva jeste Gorica, naravno, slomljena sa znanjem da ima nešto što ni malo nije, da vam kažem, nije rutinska operacija i šta je čeka. I ja pretpostavljam da je tada se i ona sama jako uplašila, ali toliko liči na nju da je ona u stvari, imala sam utisak, tešila mene. Znaš, ja sam u bolnici, urađena je ta intervencija, ako možeš da mi doneseš to i to, ja sam na tom odeljenju i onda će mi za, ne znam, ja mislim da je bilo za 2 nedelje raditi sledeću operaciju. Ja znam da sam ja samo rekla, za 2 nedelje ponovo operacija, mislim, koliko god bila u drugoj struci, jasno mi je da to je ogroman onako pritisak na jedan organizam koji je verovatno oslabljen. Tako da mi je to zaista onako bilo vrlo teskobno i samo sam pokušala da razmišljam kako je njoj, koliko je ona uplašena u toj situaciji. Sećam se kad sam sa mojim prijateljem, doktorom Sašom, otišla kod profesora Stefanovića sa svom tom dokumentacijom, pogledao je, ali loša stvar što je to najsmrtonosnija vrsta, to je clear cell
takozvani, i kaže to je prosto negde jako, vidjet ćemo kako će sa njim biti. I rekao mi je da će mi sve naravno odstraniti i deo materice, i deo trbušne maramice, limfnih žlezdi, jajnike, apsolutno sve. Tako je i bilo i ja sam, boga mi, dugo, posle jedno 15 dana sam se oporavljala i bila sam u bolnici, jer kažem, kratak je period i anestezije i sve to što prati upravo taj postoperativni tok trajao je kod mene malo duže. Tada je Gorica bila, i sada je, mislim, ali bila je i mlada žena, imala je 47 godina kada je obolela od ove bolesti i nažalost nije bio u pitanju početni stadijum, bila je to već razvijena bolest koja je iziskivala radikalno lečenje, veliku operaciju. Uradio sam je onako kako najbolje znam i umem i sa puno strpljenja i sa puno truda. Zašto? Zato što nekada kada otvorite trbuh i krenete da radite tu operaciju, mislite da je nemoguće uraditi to kako valja zbog rasprostranjenosti bolesti i da razmišljate da se predate. To je velika uloga vaše upornosti, morate biti uporni i puno puta mi se desilo da upornošću, istrajnošću u operaciji uspem da uradim onako kako to treba, to znači odstraniti sve koliko god da je bolest rasprostranjena po trbuhu. Bilo je i kod Gorice teško, međutim Gorica je zaista jedan divan čovek, jedna beskrajna energija i to naravno pomaže i u lečenju, i u odnosu, i u upornosti da se istraje u lečenju, tako da je ona meni na neki način i olakšala i taj moj trud koliko sam ga uložio i ona je zaista to prihvatila onako kako se mora, ali i sa jednom velikom energijom da uspe u tom lečenju. Nažalost, jedan od pratećih elemenata i pratećih, da kažem, pojava koje su vezane za lečenje raka jajnika jeste da se ostane bez kose. Jer to je hemoterapija koja je izuzetno jaka i jednostavno ostanete bez kose. Posle 17. dana ja sam imala dugu crnu kosu, pletenicu i tako dalje. Kada su me žene pogledali i rekle baš na onkologiji, kaže, ostaćete bez te pletenice, i stvarno je tako i bilo nakon 17. dana. Počelo je jako da me boli teme i da me boli glava i kosa je počela da opada. Otišla sam kod brice, znači kod muškog frizera jednostavno i ošao me skroz do glave. I to su bile suze i čak i brica je plakao sa mnom. To su zaista jako teški momenti kada pogledate sebe i pitanje, to više nije, to je pitanje identiteta, znate, da li sam to ja? Do juče sam bila potpuno drugačija osoba kad pogledam sebe u gledalu. Ali, znate, to nije najveći problem. Ja to upravo sada i govorim ženama. Kosa je porasla i hvala Bogu šišam je redovno. Ali jajnici, materica, trbušna maramica, limfne žlezde i sve ostalo se nikad vratiti neće. Kada mi je rekla da će imati hemioterapije, naravno da mi je bilo jasno da će izgubiti kosu. To je prosto logičan sled. Ja znam da smo pričale o tome. Ja sam rekla, prosto izgubit ćeš kosu, znajući koliko je njoj to bilo značajno. Svi smo se nekako u mladosti šišali, imali različite dužine kose, ali ona je imala zaista taj zaštitni znak i nikada se nije šišala ispod neke dužine, ogromna crna kosa. I baš me brinulo kako će se ona nositi sa tim. Međutim, nekako imala sam opet utisak i tada da je to hrabro prihvatila i rekla da, to će se dogoditi, ali će proći. I ja se sećam da smo razgovarali i onda je bilo mi jako interesantno koliko je onda tim nekim modnim detaljima pridavala značaj. Neke marame, neke kape, razne kombinacije koje je ona uklapala, što meni je bilo jako interesantno. Tako da sam nekako po tome zaključivala da
uspeva da se nosi sa tim, što jeste, ali kažem da je bio veliki udarac, jeste. Bez podrške nema izlečenja. To je prosto jedan stub u svemu ovome. Da kažem, to je jedno sveto trojstvo. Jedno su lekari, što naravno ljudi čine maksimalno. Druga sam ja kao pojedinac koja jednostavno mora da prođe taj put. I treće, to je upravo ta podrška, ta psihološka podrška i podrška svih okoline, ljudi gde radite, gde živite, odakle ste potekli i tako dalje. Ja sam se tokom lečenja susretala sa raznim pričama i ljudskim i ostala mi je jedna neverovatna priča žene koja se leči od raka i koja krije svoju bolest. Znate, to je jako teško, to je kao kad uzmete džak i nosite ga bez ikakve pomoći i podrške i prosto bolest ne sme da se krije, ne sme da se krije zbog te genetske strane, pogotovo za rak jajnika, za rak dojke, znači tu brka mutirani gen mora da znaju dalje generacije da li mu je neko bio bolestan i naravno unazad, da li prosto to mora da se zna. A druga stvar, pa kako bez tolike ljubavi, bez te količine podrške, pa meni je to, verujte, bio najbitniji segment. I danas čuvam sve te poruke, podrške u telefonu koje su mi stizale i pozivi i sa strane, čak sam sa drugih kontinenata, iz Australije, iz Amerike, imam širom sveta prijatelje i to je bogatstvo. Ta ljubav koju vam ljudi zaista u tom trenutku pruže, to je to što smo mi ljudi, hvala Bogu, socijalna bića, pa čak i kroz taj segment kada prolazimo, ne možemo da budemo potpuno sami. Mi smo puno puta razgovarali i kad je ona bila bolesna i o njenoj bolesti, naravno to ne može niko da prihvati baš lepo, uvek su to teški trenuci, ali kažem da je jedna izuzetna energija kod nje postoji i da, eto, rezultat je taj da se mi sada viđamo na tribinama, na događajima koje ona organizuje i sada ulaže energiju posle 10 godina od operacije i od tog lečenja, ulaže energiju da pomaže i drugim pacijentima, drugim ženama koje, nažalost, obole od ove bolesti. 10 godina je jedan period kada mi kažemo da je neko od određene bolesti izlečen. Nekih 5 godina je protokol za kontrole i ako se to prođe, onda ga smatramo izlečenim. Naravno, povremena kontrola je dobrodošla, ali ja smatram Goricu izlečenu. Kao što sam i na početku rekla, zlatni standard u lečenju je svakako hirurgija, ali da se to zaista odradi strogo profesionalno sa timom ljudi koji čine veći broj lekara iz više struka i tako dalje. I naravno tu su te savremene terapije za koje smo se mi unazad jedno 5-6 godina izborili. To su 2 terapijske linije koje su jako bitne za žene i jedan deo naravno za one koje imaju brka mutirani gen. To su žene koje imaju upravo genetsku predispoziciju za ovu bolest, ali naravno tu svakako ne treba stati. Tu su razna i genetska istraživanja, savremeni načini otkrivanja, da se predupredi bolest, da se razne dijagnostike, jer ni u svetu ni kod nas, nažalost, ne postoji rani skrining za otkrivanje ove bolesti. I zato moramo raditi na tome da se upravo bolest, što bi narodski rekli, uhvati na samom početku kako bi procenat izlečenja bio veliki, jer ako se bolest otkrije u kasnim fazama, zaista je jako male šanse da se žena izleči. Udruženje Progovori postoji 13 godina i negde sam ja za to udruženje čula upravo kad sam i počela da se lečim. Osnovala ga je devojka Zorica Velicki koja se u to vreme takođe lečila od raka jajnika. Nažalost, ona nas je napustila. Njena bitka je trajala skoro 10 godina. Ostavila je u amanet da to udruženje postoji, da se bori. Mi smo se naravno i preregistrovali ne samo za rak jajnika, nego i za rak grlića materice, jer je takođe veliki broj žena koje obolevaju i koje nažalost izgube bitku, oko 1500 žena oboli godišnje od ovog raka i tako da negde svi zajedno i sa Selenom i sa tom ekipom koja čini čvrsto jezgro udruženja
smo veoma prepoznatljivi i u medijima i u javnosti i zovu nas ljudi, držimo predavanja, širimo našu svest jer naše udruženje se zove Progovori. Znači mi o bolesti govorimo javno. Prateći je svih ovih godina, ja u stvari vidim koliko nju to ispunjava, koliko se ona pronašla, koliko ona govori često kada se mi nalazimo ili razgovaramo, jedna od tema je koje su njene aktivnosti, da li možemo da se vidimo zato što osim svog posla ona ima neke aktivnosti u planu vezano za udruženje. I vidim s kojim žarom planira neke aktivnosti, nekada i uključuje i mene u smislu da ispratim naravno neka događanja koje su za širu javnost i mislim da je to prije i mislim da se ona pronašla i da je to zaista onako da joj kažemo blagorodno za nju. Ja vodim udruženje ginekologa akušera Srbije, Crne Gore i Republike Srpske i vodim našu kliniku u Višegradskoj koja je najveća ustanova i sad smo prošle godine proslavili 100 godina postojanja. Tako da svestan sam, ranije taj uticaj nije bio toliki, ali kako su nastajala ta udruženja pacijenata, eto, Gorica je osnovala jednu od prvih i sada već najstarijih, koje je obuhvatalo prvo borbu protiv raka jajnika, sada je već to i borba protiv raka grlića materice. Tako da ta neka sprega između struke, države, odnosno Ministarstva zdravlja i naših pacijenata je ključ nekog našeg napretka i uspeha. I sada je to već, Progovori je sad već jedna organizacija, jedan projekat, nešto što već sad ustaljeno deluje i na šta ljudi obraćaju pažnju, cene akcije, cene mišljenja. Zato zaista čestitam Gorici na istrajnosti, kažem, ne samo u njenom lečenju, nego sada i u borbi za ostale pacijente u Republici Srbiji, za poboljšanje svih uslova koje tu država može da podrži, a mi u struci smo tu takođe da pomažemo i da radimo koliko god možemo. Poruka jeste veoma jednostavna i uvek primenljiva na svim meridijanima, da sve žene ovog sveta ipak vode računa i stave sebe na prvo mesto. Da odlaze redovno na preglede, na ginekološke preglede, da ne zapostavljaju svoje zdravlje, svoj život, jer samo tako, ako budu zdrave, bit će dobre i sebi, i porodici, okruženju, i gde žive i gde rade. Bez toga zaista nema dalje. Mi se nalazimo u manastiru nadomak Aleksinca, Sveti Stefan. Inače, manastir je posvećen preobraženju i slava ovog manastira je 19. avgusta. I ovo mesto je za mene posebno značajno i u samom procesu lečenja, ali i mnogo, mnogo ranije. Ako kažem da sam ja u ovaj manastir dolazila možda i pre pola veka, ne znam da li će mi ljudi verovati, jer kao dete ovde je nadomak i dečije odmaralište i tako smo kao dečica sa nekih 7-8 godina dolazili ovde u manastir. Ali ovo je posebno mesto, mali raj na zemlji i zato sam ovde, kažem, dolazila često i u procesu lečenja i dok sam bila bez kose. Ovde mi je duhovnik bio otac Dionisije, mnogo pomogao na tom putu mog izlečenja i njegove reči i dan danas pamtim kada mi je rekao da jednostavno bit ću ja dobro svih tih godina i zaista je tako bilo. Drugi segment je upravo to duhovno, jer bez duhovnog izlečenja nema telesnog. Odlazila sam u mnoge manastire i to ne krijem da kažem javno, ali kažem ovaj manastir za mene je posebno neka duhovna oaza i duhovna baza. Upravo i bolest koju nam, da kažem, eto negde
dođe i stigne, jeste upravo preobraženje, da se mi promenimo, da mi budemo stavljeni na pravi put, jer to jeste put ka izlečenju, to neko naše preobraženje. I sam profesor Jerotić je upravo govorio o tome, da se čovjek preobrazi, da promeni, da se promeni, jer bolest jeste data da mi negde shvatimo suštinu, zašto smo mi to upravo dobili. Da bismo negde promenili sebe, menjali način i stil života i odnos prema ljudima i prema poslu, na kraju krajeva i odnos prema Bogu. Ako kažem, sam već 10 godina živim sa tom dijagnozom, ali Bogu hvala sam dobro i da mogu da pomažem i drugim ljudima i sa Selenom koja je kao mlada pacijentkinja se pridružila našem udruženju. Ja doživljavam to kao neku malu misiju. Znate, ja i Selena i mnogi druge se nažalost nisu mogle da ostvare kao majke jer nama su ti reproduktivni organi znači izvađeni zbog bolesti i materice i jajnici i tako dalje, ali smo negde, kažem, sebe kanalisali da kroz tu misiju budemo majke svim majkama i majke svoj deci. Iskreno, dok sam bila mlađa, Laćarak je za mene nekako bio možda i mali i možda nisam se osjećala baš ni prihvaćeno, ni shvaćeno. Ali kada sam se razbolela, svi moji Laćarci su se također ujedinili i pokazali su mi šta je u stvari zajednica i koliko jedna mala zajednica može da bude velika. Pa sam dobijala kokoške koje trče po dvorištu i hrane se samo zdravim. Dobijala sam voće i povrće od svih komšija redom i kogod je imao nešto da ponudi, neki savjet da da, on je dao. Tako da je tokom korone Laćarak postao jedna mala država u kojoj sam ja napokon bila pravi građanin. I nekako baš kad dođem ovdje osjećam se kao kod kuće. Ne samo u ovoj kući, nego u ovom mestu, a to pre nije bilo tako. Tako da smo i tokom te korone i tokom tog, da kažemo, prinudnog zatvoreništva mi u stvari pokazali jednu veliku širinu i otvorenost ka borbi, ka životu. Sećam se to što mi kažemo nespecifičnih simptoma, sećam se te nadutosti u stomaku, sećam se tog bola u predelu bešike i sećam se tog jednog mikroodlaganja da odem lekaru, gde je bilo, idem samo na ovo još jedno putovanje, to je samo vikend i kad se vratim, odmah idem lekaru. I ja kad sam se vratila, proglasili su vanredno stanje taj dan. I nakon nekoliko dana odlučila sam da se iz Beograda vratim u Laćarak i svi smo tad realno razmišljali o koroni i svi smo se tad nekako plašili te i korone i uskoro se sve zatvorilo, mislim i karantin, a moji simptomi su iz dana u dan bili sve očigledniji i sve...
mirisalo je na veći problem. Ne znam kako to da kažem. I u jednom trenutku sedeli smo, pošto smo stalno roštiljali i stalno smo se družili tako kao porodica, prosto kako iskoristiti to vreme. Mama me fotografisala i tu fotografiju bih voljela i da vam pokažem, zato što ona kad je gledala tu fotografiju popela se u moju sobu i pitala me šta nije u redu. Nas dve se obično malo posvađamo, pa onda izađe sve najemotivnije iz nas i tad smo se nekako nadmetale u tome da li je nešto ili nije nešto, ali kad je izašla iz sobe, plašila sam se da joj kažem da verujem da je baš nešto ozbiljno. I tad smo odlučile, to je baš zanimljivo, da ne idemo ni kod jednog drugog lekara, nego baš ginekologu. Osjetile smo obe da se o tome radi. Sad je bio problem što ne možeš da odeš lekaru, korona je. Tako da smo nekih mjesec dana nakon toga, mi smo sve vreme zvale i pokušavale. Mjesec dana nakon toga nam je izašao u susret porodični prijatelj koji je ginekolog i koji radi u privatnoj ordinaciji i sjećam se da mi nakon tog prvog pregleda nije rekao ni papa test, ni kolposkopija, nego odmah tumor markeri. Pa ja sam mlađi, ja sam rođen 97. godine, Selena je 95. Ali kao što je ona više puta ponovila, preuzeo sam neku ulogu starijeg brata, da se tako izrazim. Generalno značio sam joj kao podrška kroz celokupan proces lečenja i kasnije, da stane na noge, da ojača. Bio sam tu kao neki glavni oslonac za nju, jer opet brat i sestra, to je nešto jako blisko. Pa mislim u neku ruku je normalno da mlađi brat i starija sestra baš u toku odrastanja ne funkcionišu najbolje. Tako i mi kroz školu, osnovnu, srednju, nismo imali taj neki baš, da kažem, prijateljski odnos. Imali smo relativno normalan odnos kao brat i sestra, ali nismo se družili, nismo provodili ne znam nijakoliko vremena zajedno kao pravi drugari ili nešto. Međutim, kad je došla ta bolest i njeno lečenje, sasvim prirodno mi smo se povezali, zbližili, shvatili jedno i drugo da je to odnos koji treba i mora da se neguje, da smo mi jedno drugom najbliži rod, zajedno sa roditeljima, i da koji odnos treba da se neguje ako taj ne treba. S obzirom na to da su prvo lekari u Sremskoj Mitrovici, mislim da me je većina njih pregledala i nekako su mi, i njima je to bilo strašno. Imala sam 24 godine i nekako smo tražili kako to da bude manje nego što jeste. Profesor Pažin je stvarno u nekoliko trenutaka izgovorio samo ovo je rak i sad ćemo da vidimo šta ćemo. I bila sam mu zahvalna što mi je tako napokon neko rekao i potvrdio moj unutrašnji osjećaj da sad idemo dalje, sad znamo šta je, sad idemo dalje. I izašla sam u čekaonicu, nisam mogla se suzdržim ni pred svim onim ženama, to mi je žao, verovatno i njima ostao neki traumatičan trenutak, ali jer i one iščekuju neke svoje vesti. Slomila sam se, isplakala sam se. Sjećam se da mi je jedna baka pružila ruku i rekla ajde, samo nek je život pred tobom. Rekao, nadam se da će biti. I baš sam se potrudila da izgledam hrabro pred roditeljima. Da im kažem, to je to. Potvrdili su nam rak je i sad moramo dalje.
Selena je specifična upravo u tome što, kažem, dijagnostika takvog jednog maligniteta vuče sa sobom povlačenje u sebe i jednostavno samo mišljenje šta će biti do drugog dolaska kod doktora ili šta će biti sa nastavkom terapije i između dve terapije. To su te grupacije žena, Selena je u životnoj dobi takvoj borbenog jednog duha gdje nema predaje. To je ono što je bilo veoma važno. Ja uvijek govorim da je taj psihološki moment volje, bezvoljnost ubija i zdravoga praktički čovjeka, ali volja za izlječenjem, za boljim sutra, kakvo god bila današnjica, je nešto što je ona pokazala i sa ovim prilaskom informisanosti, rada sa grupom pacijenata istog oboljenja. Kao takvo ona je prošla i naravno detalje ne možemo pričati, ali prošla je i sistemsku terapiju i znala jako dobro šta je između tih ciklusa proživljavala kao takvo i sada srećom dolazi na redovne kontrole kao takvo. Jeste da je vrsta tumora bila ono što se nekad zvala tumor niskog malignog potencijala, takozvani borderline kao takav, ali uz napredovalog stadijuma po svome naše dobre kolege iz Narodnog fronta su obavili operaciju, jednostavno u daljem tom adjuvantnom tretmanu došla je i kod nas zbog toga. Ovo je tipičan primjer, jedan gdje je hirurgija značajna u liječenju i započinjanju svega, međutim ne možete samo s njom završiti sve. Dakle, sistemska terapija, biološka target terapija, kombinacija terapija je danas ono što nam je prihvatljivo, ono što možemo da prinesemo. Naravno da sad taj put od dijagnostike do započinjanja terapije, do započinjanja druge terapije, taj koji moramo da savladamo u što kraćim vremenima. Moram da ispričam jednu situaciju baš u Narodnom frontu. Medicinska sestra koja mi je pomagala da pređem iz šok sobe u sobu u kojoj sam spavala, me zagrlila i tešila me. Kaže, ne brini, ne piše ti ništa na čelu. Ne mora niko da zna. I u tom trenutku mi je to bila uteha. Ali kad mi je opala kosa, to mi je bio najveći kavez. To su bili okovi, to me gušilo, što ne mora niko da zna. Pa mora. Mora svako da zna. Jer ja to ne mogu da krijem. Nije to. To je moj ponos. I tad bio, a i sad. Bolovi su bili, nikad tako nešto u životu nisam osjetila. I sećam se samo da tatine te izbrušene kamenorezačke ruke, tvrde i jake, su bila jedini spas u tom trenutku, pošto me je masirao kad god je bio u mogućnosti i njega su bolele ruke od toga. Ali opet se nekako kroz tu hemoterapiju ta zajednica u Laćarku ujedinila, tako da me je šišala Mira frizerka koja me je šišala i kad sam bila mala. Preko puta i mama je sedela pored. I prvo, hoćemo ostaviti neku frizuru, hoćemo probati i tačno posle nekoliko poteza mašinicom je bilo jasno da to sve mora da ide. Ona je istrajala u tome i traje eto i danas. Ja je se zahvaljujem eto što me se sjetile u nekom kontekstu neke priče, ali sama njihova riječ pacijenata je dovoljna, mislim, za tu neku borbu. Interesujte se, idite kod lekara, pregledajte se jednom godišnje kod ginekologa, što radimo cijelu borbu za te ginekološke organe, rak grlića materice koja je preventivna bolest kao takva, a imate u Srbiji sa visokom incidencijom, uz napredovalnim slučajevima, rak jajnika sa druge opet strane koju ne možemo da rano otkrijemo, nemamo nikakve metode da rano otkrijemo, ali ipak nekakve nagoveštaje, nekakve simptome i sve ne trebaju kriti i ne trebaju
da idu u tom kontekstu, nije to ništa, neće se mene desiti, sve što malo duže traje, a što nije u nekoj normali kao takvo. Lekari su tu, sistem zdravstva postoji, funkcioniše, apsolutno, samo treba izaći iz kuće jednostavno i reći, pa ok, može se to, svima nama se danas, nažalost, može desiti maligna bolest. Nakon tih nekih prvih kontrola, pregleda, meni iskreno nije dolazilo do pameti da je to toliko ozbiljno. Sve dok nisam čuo da je to nešto prečnika 10 centimetara, ako se ne varam. I tada sam se otreznio da to stvarno može da bude problem, da je to stvarno opasno po njeno zdravlje. Ulivali su nam njeni doktori, da kažem, nadu da je to izlečivo, da je to na vreme otkriveno. To je meni iskreno kao njenom bratu mnogo značilo, jer cenim to stručno mišljenje, pogotovo jer je ona u tim godinama u kojim je bila, 24 godine. I tu sam pronašao neku nadu i snagu da se prema njoj postavim kao da je to prolazna stanica, što na kraju krajeva i jeste. Bilo je teških momenata generalno u porodici kada imam osjećaj da smo se krili jedni od drugih, da budemo zabrinuti, da budemo tužni. Možda ga ne interesuje koju muziku slušam ili gde ću da izađem, ali u tom trenutku razgovori sa njim, pa mlađi brat je postao stariji, to sam nekoliko puta rekla i pošto se on zove Budimir, a zovemo ga Buda, i on je uvek bio mali bog u našoj kući, ja imam i tetovažu posvećenu njemu, a to je Buda je veći od uspona i padova. Tako da, stvarno je postao stariji brat. I dan danas njega zovem i nekad mu tako kažem, dopao mi se neko da čuješ ovo ono, pa mi on da savjet uvek onako suzdržano i kao pravi stariji brat. Tako da naš odnos je baš to, brat i sestra, duša duši. Bilo je bitno da njoj pokažemo da nije sama i da je jača od toga, da smo mi jači od toga. Najteži deo je možda bio za nju i za nas nakon te operacije u procesu hemoterapije, gubitak kose. Najsrećniji sam bio kada je skupila tu neku snagu da izađe u dvorište, da se sunča i da ne razmišlja o pogledima sa ulice i slično. Ako ti plačeš, treba da se predstaviš. Šta si mi brata raspakuje? Ja tebe nisam posmatrao dok si. Da, istina. Kad sam išla na kontrolni pregled kod profesora Pažera nakon operacije, on mi je napisao ime i prezime profesora Aljoše Mandića i rekao, on je za vas. I tu sam već stekla neko poštovanje i neko poverenje u njega. I samim tim, kako je on meni objasnio moj slučaj, kako smo mi razgovarali o svemu tome, kako smo razgovarali i o menopauzi, o nekim mogućim problemima sa kojima ću možda se suočiti. Imala sam osjećaj, imam osjećaj da je baš sedeo onako i posvetio mi pažnju i
i uzeo u obzir moje godine i objasnio mi to na načine koji će meni biti i shvatljivi i prihvatljivi. Znate kako, kad neko dolazi 2-3 godine na kontrole, ono što se ja šalim, još malo i možemo potpisati kurs iz karcinoma jajnika, ona jako dobro zna i reference, jako dobro zna da li nešto, jednostavno, već ona, kad takva uđe u ambulantu, nama su malo i specifične te ambulante, jako je veliki broj pacijenata, teško možete sad vi tu imati, što je istina, veliki prostor za nekakve razgovore, ali jednostavno kad vidite u očima brigu i sjaj, znate da će i rezultate očekuješ. Pogotovo tih pacijenata koji dolaze, često oni već znaju i markere, znaju šta im ultrazvuk kaže i znaju šta je. Kad se sve to malo pokarambasi, onda su uznemireni. I onda je veoma važno pokušati da doći, i onda im je jako, jako bitno da što pre dođu do svog lekara. Ja sam rekla samo nek je glava na ramenima. I sjećam se da mi je rekao, vi ste moj najbolji pacijent. I to sam stvarno verovala. Da budem živa i na svojim nogama i to je to. Međutim, malo kad se slegnu stvari i kada shvatiš da ti je oduzet izbor, možda ja nisam ni razmišljala o tome sa 24 godine, ali sam u tom trenutku shvatila da nemam više izbor da li ću imati decu ili neću imati decu. Da li ću biti majka ili neću biti majka, nego prosto to je sad jasno. Bilo je to teško za prihvatiti. Mislim, i danas je nekad teško. Nekad malo tako kad vidim decu, kad vidim mame, kad vidim na plaži kako se igraju. To je neko breme koje ću da nosim. Ali sa druge strane, trudila sam se nekako kroz sve ovo da gledam stvari, da učim sebe da imam više perspektiva. Pa to će da se menja iz dana u dan, ali mora da postoji više opcije. Izbor mi je i dat, jer biološki sat ne kuca, a toliko ima dece koje niko nije hteo. Tako da u nekom trenutku, ako se odlučim, uvek mogu da usvojim. Uvek. Nažalost, oduzeto je pravo da bira, da ima izbor da li će da se ostvari kao majka. Verujem da je to možda i najteža situacija u celoj toj bolesti. Ali, Bože moj, ispravna je odluka staviti sebe na prvo mesto u svakom slučaju, jer samo sebe imaš za početak. A ta stvar, da li ću ja uspeti nju da ostvarim kao tetku, naravno da bih voleo i, kako da kažem, radujem se tome kad dođe vreme. Barem moja neka je priča da ne jurim pred rudu, jer mi treba pacijent koji hoće da se bori. Kad se pacijent preda, teško možete vi da nešto uradite. To je upravo ta snaga razgovora, borbe i, da tako kažem, podrške pacijenata pacijentima, kao tako, i dosta mogu i one da ukažu nama šta je problem, šta ne. Sad samo to je važno da bi sistem prepozna i da implementira kao tako. Vi kao jedinka ste ništa, nedostavno, ali morate, ali zajedno sa sistemom, zajedno u društvu kojem pripadate, mislim da može se puno. I udruženja pacijenata mislim da mogu puno da urade. Ja bih baš voljela da ispričam taj moment kako smo Gorica i ja stupile uopšte u kontakt. Ja sam samo lajkovala stranicu na Facebooku, Udruženje Progovori. I baš zato što sam osjećala tu sramotu i tako se krila po dvorištu i ne mora niko da zna i ne piše na čelu, bilo mi je snažno to
progovori. Sad imam knedlu u grlu. Baš. I sećam se njene poruke. Nadam se da nije iz ličnih potreba. Ali ako treba, tu smo. Verovatno je videla moje godište na profilu. I tad sam se išla kod mame i rekla sam joj, baš mi je drago što je iz ličnih. Ne znam kako bih se nosila da je neko od njih. Meni je najlakše što sam ja. I onda sam odgovorila Gorici, nažalost jeste, ali nema odustajanja. Zato se i javljam. I od tog dana mi je neverovatna podrška. Ona je i rođena iste godine kad i moja mama. I zaista, kroz to udruženje sam onako utvrdila šta znači zajednica. A i šta znači to da ginekološki kancer i tabu teme i ženska sramota nemaju nikakvu snagu osim ako im mi ne damo tu snagu. A mi se nekako držimo zajedno i smatram da donekle dižemo svest. Jer mi je baš skoro poslala jedna devojka poruku, drago mi je da sam razgovarala s tobom i da sam otišla na operaciju. Srećom nije bio rak u pitanju, ali je situacija ipak bila malo ozbiljnija nego što su mislili. Tako da, koliko god da je nekad teško govoriti o tome i prisjećati se i stalno tu ranu nekako osvežavati, opet sa druge strane naša mala misija je da, eto, bar nekoliko žena zbog nas ode na te preglede i sačuva svoju glavu, mislim, sačuva sebe, svoj život. Iskreno mnogo cenim njenu odluku da izađe javno sa tim svojim celim iskustvom, jer mnogo puta smo razgovarali o tome i ako je jednoj osobi pomogla na neki način da ode da se pregleda, da skupi hrabrost za nešto, uspela je. I drago mi je da je pronašla u toj celoj lošoj situaciji neku pozitivnu poruku i neko pozitivno zvanje, da se tako izrazim, svrhu je našla u svemu tome da pomogne možda neko drugo. Selena, vrati se Selena, značilo mi je nekako da se vratim sebi i podsjećalo me i jeste mi bila jedna od pesama koja me stvarno motivisala u tom periodu, zaista. Jer nekako vrati se Selena, vrati se sebi, vrati se u svoje stanje, vrati se u ono što si bila, a možda i u nešto novo, ne znam kako to drugačije da opišem. Kad god nešto radimo, može da se pusti muzika. Kad god treniramo nešto, uglavnom može da se pusti muzika. I čak i kad je boks u pitanju, čuje se sve okolo. Može da bude muzika u teretani, u ringu ili gde već. Ali u bazenu postoji samo voda i disanje i sopstvene misli. I voda je meditativna, plivanje je meditativno, mora da se broji, mora da se pazi na disanje. Tako da sam nekako
baš imala priliku da se fokusiram na sebe i svoje telo, posebno u tom periodu bez kose, gde sam malo od tog tela i bežala. Malo upoznavali smo se, nismo se znali u tom obliku. Mislim da je ženama u startu dovoljno teško na ovom svetu da možda bi samo trebalo da odluče da su već borci, već u sebi su borci, samim tim što su žene. Još ako se bore protiv bolesti, pa one su već i pobednice. A neke možda selene koje ne vode računa o svom zdravlju, i njima bih poručila da možda ne dočekaju da dođu u tu situaciju da moraju da se bore za život, nego da se svaki dan bore da njihov život koji imaju već bude bolji. I to je možda neka poruka. Svako ko se bavi ovim poslom i ko operiše ovako teške slučajeve i pacijente, nužan je da ih dalje kontroliše. Kad završi tu operaciju i kad završi svoje lečenje, nužan je da ih kontroliše i naravno to mu je i zadovoljstvo da vidi kako su mu pacijenti. Tako da moja sekretarica kada mi upisuje ko se javio za pregled i kada ja vidim taj spisak, zamolio sam ih da pored imena i prezimena napišu i kada su operisani i kada vidim pacijente kojima je prošlo 3, 4, 5, 7 godina od operacije, ja se radujem viđenju sa njima jer znam da su ili izlečeni ili na putu izlečenja. Znate, kad žena kaže doktore, ja sam sad sve, ja sam presretna, započeli smo ovu bolest, započeli smo lečiti sve, ja sam uspjela da dočekam unuka i da ga nunam. To je onda, to je za nju sreća. Da ne kažem, da kaže sad doktore, meni je sve jedno, ja sam napravila svoju priču. Iz nevezanih priča. I tako tih sitnih malih priča. Život se sastoji od puno malih priča. Svakog od nas.
i nekome je sreća jedna, nekome je sreća da može da ode na pecanje. I tu imamo pričicu, također isto pacijentkinja, onkološki pacijent, bila isto tako, jednostavno rekla, a da doktore, ja sam ove godine bila na štukijadi. I znate, a da nisam, da sam se predala i sve, ali baš me briga, ja sam mogla i još sam uhvatila štuku. Shvatate, njoj je najsretnija žena kada je bila, ne zanima uopšte da je bila bolesna, da do jučer nije uspjela. Dakle, i neke ciljeve postavljaju oni sami da mi to ni ne znamo. Znate, nije bogatstvo u materijalnom. Bogatstvo je ako imate dovoljno ljubavi i za druge, ako imate saosećanje, ako imate taj osjećaj da ste nekom pomogli, to je prava stvar i to je bogatstvo. Sve ostalo, neko može da dobije i sedmicu na lotovu, ali da bude nesrećan. Sreća je imati zaista i prave ljude oko sebe i samo to može da nas održi na ovoj planeti. Saosećajnost. Ja sam iz Goricine situacije shvatila da treba da brinemo o svom zdravlju. Da ono nije nešto što nam je dato i što se ne troši. Što znači preventivni pregledi ako pričamo o ovome. I naravno da pronalazimo te male trenutke sreće i radosti u sve ovo što nam život donosi. Znači jeste nam teško u okruženju u kome se nalazimo, verovatno se borimo na poslu, ali trenuci radosti, ispunjavanje kroz prijatelje, neke male radosti koje nas čine srećnim, jeste suština u stvari. I da je to jedini način kako crpimo upravo to, sreću i neki unutrašnji mir koji ćemo onda zadržati u slučaju ako nam se i dogodi da, nažalost, dobijemo tako rak jajnika i da tada nije kraj, nego je početak ka onom kraju tunela koji smo pominjali i da on postoji. Ja zaista duboko verujem, eto, Gorica mi je inspiracija, a i još neki slučajevi koje ja znam lično da su zaista se izborili. I to jeste, znači, bukvalno traženje puta ka izlazu. Često su mi govorili da sam hipersenzibilna i da tugu najbolje osjećam. Ali baš u tim trenucima najveće tuge, pronaći sreću, onu u sebi, to je za mene bio taj blagoslov u bolesti. Da uprkos sebi, uprkos svemu, u sebi imam sreću. Jer sam okružena ljudima kakvim jesam, jer sam tad mogla da sedim i da delim svoju priču na koji god način, a i sad da sedim. To je, sreća je u svakom jutru kad ništa ne boli. Sreća je u svakom porodičnom okupljanju, u svakoj svađi, u svakoj šali. Sreća je svuda oko nas. Da naučimo da je prepoznamo, to je prava sreća. Ko to uspe da dostigne. Da ne zanemaruje, da ne uzima zdravo za gotovo. Nego da je vidi u svakom trenutku. Mislim da ljudi danas sreću traže u nekim pogrešnim stvarima. I za mene je sreća kada znam da imam iza sebe nekog ko brine za mene i znam da imam nekog ko će mi pomoći u problemu. Tako da, recimo da je sreća za mene zdravlje i porodica na okupu. Kažem, zajedno smo u toj borbi, zajedno smo na putu, jednom u nepoznatu, jednom lavirintu, ali kad vidimo svetlosti i kada zajedno prođemo kroz sve to, zaista smo beskrajno srećni i pacijenti i lekar. Sreća je jednostavno pokušati, to je jako teško, znate, mirno ploviti u nemirnom moru. Svaki će vam ona reći, ali trebam znati navigavati. Sreća, pazi, snima se, zove film,
Evo, zajedno smo 30 sati. Da li smo snimali sreću ovde u tom periodu? Da. Bilo sreće? Da, bilo je sreće i vrata su uvek otvorena za sreću, ključ ne postoji. Ključ je u samom srcu. Moje srce je uvek otvoreno za sreću. Hvala vam. Hvala, divim se. Bravo. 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 Kako sam bila? Pa, fantastično. Fantastično. Kao, znaš, sve drži. Bravo. To smo mi. Kad si srećan lupi tada dlan o dlan. Kad si srećan lupi tada dlan o dlan. Kad si srećan i kad želiš drugim deli sreću tu. Kad si srećan lupi tada dlan o dlan. Kad si srećan prstima pucketaj ti. Kad si srećan prstima pucketaj ti. Kad si srećan i kad želiš drugim deli sreću tu. Kad si srećan prstima pucketaj ti. Kad si srećan lupi nogama o pod. Kad si srećan lupi nogama o pod. Kad si srećan i kad želiš drugim deli sreću tu. Kad si srećan lupi nogama o pod. Kad si srećan vikni glasno sad ura, ura! Kad si srećan vikni glasno tad ura, ura! Kad si srećan i kad želiš drugim deli sreću tu. Kad si srećan vikni glasno sad ura, ura!